Dobar dan, ovo je 3D, nova dimenzija dana. Praznik je za one koji nisu radili završen i svi su pretpostavljeni na svojim radnim zadacima ponovo i po ovom hladnijem novembarskom vremenu. Ali uobičajene temperature za ovo doba godine su dobra vest, s obzirom da su nas sa samita o klimatskim promenama iz Bakua upozorili da curi vreme za ograničavanje porasta globalne temperature na 1,5 stepeni po Celsijusu. A nezavisno od globalnog zagrevanja, ovde temperatura raste i zbog činjenice da još uvek nije utvrđeno ko je odgovoran za pogibiju 14 ljudi zbog urušavanja nadstrešnice na železničkoj stanici u Novom Sadu. Premijer je, na primer, najavio da bi uskoro tužilaštvo moglo da izađe sa objedinjenom informacijom, ali ne možemo da se u ovoj emisiji ne zapitamo zašto premijer najavljuje poteze tužilaštva. Ovde, nažalost, nije samo to problem, ima i diskriminacije, posebno među marginalizovanim grupama, protiv koje se već godinama bori operska diva Nataša Tasić-Knežević, dok se Aleksandar Žugić bori za rehabilitaciju zavisnika od droge, jer u senci politike neki ljudi vredni pažnje prolaze ispod radara. Virusi, nažalost, prolaze svuda i zato ćemo u gostima imati i doktora. Budite sa nama. Žene, nažalost, veći broj emisija počinjemo informacijom da ni jedan, ni dva, ni pet, evo ni 12 dana posle tragedije u Novom Sadu. Mi još uvek ne možemo da kažemo ništa novo, odnosno nema optuženih za ono što se dogodilo, dakle pogibaju ljudi povodom rušenja nadstrešnice. I moram da kažem da to i nas užasno frustrira, kao što pretpostavljam da i mnoge građane frustrira. Ali evo, premijer je najavio da će, čini mi se, kako je rekao, oglašavanje tužilaštva za par dana. Sad, zašto to premijer najavljuje, a tužilaštvo ćuti, novinari uredno, barem novinari insajdera, uredno pišu dopise, zovu i ne dobijaju nikakav odgovor. Jeste, upravo smo sa novinarima Markera razgovarali, oni gotovo svakodnevno pišu tužilaštvo i mi zapravo ne znamo u kojoj fazi postupak, da li je to predistraga ili istraga. Da li je doneto uopšte rešenje o pokretanju istrage? Institucije bi trebalo da nam saopšte i kao što ste već i rekli, tu pre svega mislimo na tužilaštvo. Tako da ne znamo, nažalost, još uvek ništa i ne znamo do kada ćemo ovako počinjati emisiju. Rekla bih da se nastavlja ta praksa ćutanja tužilaštva, a to i nije novina. To se ponavlja mnogim. Da, tužilaštvo ćuti, nažalost, nije novina za razliku od nekih zemalja gde imaju i redovne konferencije za pres, za štampu, čak i kada se manje tragične stvari dogode nego ova koja se dogodila kod nas na železničkoj stanici u Novom Sadu, ali nekako rekla bih od Zagorke Dolovac, imali smo oni čuveni snimak gde je Žikica, novinar Markera, sada sveti ime, jurio i pokušavao da na bilo koji način, u bilo kom trenutku dobije bar neku izjavu. Nažalost, nema je, nema i dalje. Kako se hijerarhijski spuštamo na toj tužilačkoj lestvici. Međutim, govore političari o nesreći u Novom Sadu, umesto nadležnih institucija koje je u ovom slučaju pravosuđe, konkretno tužilaštvo. I danas se posle, spomenula si premijera Vučevića, oglasio i predsednik Vučić sa samita u Baku. Tamo očigledno ima novinara koji ga prate, tako da na različite teme dolaze vesti. Međutim, nas je zanimalo šta je imao da kaže novo povodom utvrđivanja odgovornosti za nesreću u Novom Sadu. Pa da pogledamo. Što se Novog Sada tiče, da ja i dalje zahtevam odgovornost od predstavnika vlasti, moralnu i političku, i zahtevam od tužilaštva da što pre izađe, da ne bih vršio pritisak, ali ako je moguće da se što pre izađe sa činjenicama i optužnim predlogom za lice koje oni smatraju odgovorni. Mislim da je to od izuzetnog značaja jer mi moramo kao društvo da pokažemo veliku odgovornost. I mi, predsedniče, zahtevamo isto.
Pa mi kao građani da, možemo da se nadamo, možemo nekako da zahtevamo, ali više da se nadamo nego što možemo da zahtevamo. Zahtevi su nam isti, samo je pitanje ko ima više prava da postavi taj zahtev, mi kao javnost ili predsednik države. Da li već ovo može samo po sebi da se tumači kao nekako ovo o čemu smo pričali? Meni je tu, znaš, učila sam to uvek kao da vlast mora da bude striktno podeljena na zakonodavnu, izvršnu i sudsku. I sada nevolja je ako, na primjer, predsednik parlamenta počne da se ponaša kao sudija, a sudija kao predsednik države, znači onda institucije ne postoje. I sada, kako bih rekla, političari i predstavnici nekih drugih institucija koje nisu pravosudne, horski ponavljaju, umjesto oni iz pravosuđa koji ćute, da im ne bi bili u koži, jer je to sve komplikovano, istraga će biti komplikovana, a s druge strane pozivaju institucije da vrše svoj posao. I sad imamo tu neki kao oksimoron i samo da se zaista nadamo zbog svih nas, zbog bezbednosti svih nas, zbog odgovornosti, da će tužilaštvo, pa bilo po premijeru Vučeviću, za par dana ili koliko god, da zaista izađe sa nekim informacijama i da ćemo na kraju utvrditi ko je odgovoran za smrt ljudi. Da, eto, kad si pomenula premijera i predsjednica Skupštine se danas oglasila, imam nekak utisak da je pokušala bar malo da ublaži izjavu premijera Vučevića, jer nekako nije prirodno da premijer najavljuje, mada je on u ogradio se i rekao ne bi da budem portparol tužilaštva, ali eto on kao ima neke informacije. Pa je predsjednica jutros rekla da je tužilaštvu potrebno vreme, da nije dovoljno ni 10 ni 12 dana i da to uopšte nije neki sad rok u kome bi mogla da se utvrdi odgovornost. I sad opet do čega ovde dolazimo? Zašto i odakle predsjednice Skupštine? Pitanje poverenja u instituciju. Uopšte sad kako ona zna, odakle njoj znanje koliko je vremena potrebno tužilaštvu da pokrene neki postupak, jel? Da, u Beogradu sinoć je održani protest pod parolom korupcija ubija, a onda se ponovo iz Bakua oglasio predsednik koji je poručio da je znao da će protest biti neuspešan. I sad nije jedini koji deli tu ocenu. Mnogo je ljudi koji su razočarani brojem okupljenih, ali i potezima opozicije, opet politizacija ove tragedije i nekako skretanje sa suštine, a to je ko je odgovoran. Da, i mnoštvo tih zamena teza dok čekamo odgovor na pitanje ko je odgovoran. Ali zanimljiva izjava Aleksandra Jovanovića Čute koji kaže da je sramota što se narodni poslanici plaše da izađu na binu i obrate se građanima. I tu mi zapravo imamo sad to pitanje, postoji li još naša opozicija, osim što mi tako zovemo, ona jeste u Skupštini, narodni poslanici jesu poslanici koje su građani birali, ali negde opozicija deluje prilično dezorijentisano i kao uvek korak iza. Ja ne znam da li postoji neki minimum oko čega ti ljudi mogu da se slože, ali to je već sad pitanje za njih, ali za nas kao građane. Da li mi imamo ovde demokratsku državu u kojoj postoji jaka vlast i jaka opozicija? Očigledno ne. Ono što smo mogli danas da čitamo, što će opet sada naše dragi kolege iz Margera koje stalno spominjamo da obrade, to su sad i disonantni tonovi koji stižu posle protesta. Sad imamo s jedne strane Aleksandra Jovanovića Ćutu polemiku sa Nemanjom Šarovićem da li je dobro koncipiran protest ili nije. Pa onda Danijela Nestorović sa Draganom Đilasom oko toga ko razbija proteste, ko je protiv vlasti, ako u stvari nije protiv vlasti. Tako da ne znam, nekako ja mislim da su se u svom nekom jadu zabavili, što bi rekli stari ljudi, kako će to da izaći. Ili možda ono što je predsednik Vučić rekao još pre par godina, parafraziraću ga, a to je ja s njima igram šah i uvek sam dva poteza ispred. Možda je tu nečeg ima da igraju šah i da povlače poteze, jer čini se da je prosto opozicija u slepoj ulici negde.
Baš je juče bila ovde sa našim domaćinima sociološkinja, bivša političarka Vesna Pešić, koja je pominjala i proteste i kako je nestala zapravo ta energija Srbije protiv nasilja i kako... Jeste, kaže, ona se zbog toga ljutila, jer smo tu imali jedan brend iza kojeg smo svi mogli da stanemo, zato što su svi zapravo u tom trenutku bili protiv nasilja. Negde između redova i ona otprilike poručila da je to bila možda politizacija za koju sada vlast optužuje opoziciju koju god protest da organizuje. Sad imali smo taj u Beogradu i držimo se priče o padu nasrešnice u Novom Sadu, utvrđivanju odgovornosti, a opet s druge strane u Valjevu imamo... Novi skup večeras. Od 18 časova, je li tako, protiv litijuma. Je još jedno skupljanje, da. Da, pokret. Čini mi se kako se zove pokret za... Valjevski pokret otpora. Oni inače organizuju te proteste u Valjevu i to je taj strah od širenja rudnika, jel, dok mi svi pričamo o Rio Tintu i Gornjim Nedeljicama. Zapravo postoji više tih kompanija koje na teritoriji Srbije, pa tako i u blizini Valjeva, zapravo istražuju litijum i imaju valjda namere čim ga istražuju da još korak iza idu, ali ajde vidjet ćemo. U svakom slučaju, Valjevci prilično često organizuju te proteste. I šta mi još danas imamo? Imamo Savski most, još uvek stari Savski most i aktiviste oko mosta koji ga čuvaju, pa onda stižu informacije da su već počeli radove, ali ne na uklanjanju samog mosta, već te neke prateće infrastrukture za gradski prevoz, konkretno tramvaje. Tamo je danas bila naša novinarka Ana Mihaljčić i snimala je aktiviste da vidimo šta se dešava pored starog Savskog mosta. Žurstva se organizuju isključivo na dobrovoljnom principu, kako od aktivista raznih nevladinih organizacija i građanskih udruženja, tako i od pripadnika raznih političkih partija koje su podržale ovu našu borbu. Javljaju nam se svakodnevno volonteri, ali mi svakog dana šaljemo nove apele da su ono što je nama najviše potrebno u ovom momentu su ljudi. I ono što je najinteresantnije, namera gradskih vlasti nije da ovaj most zatvore za građane i da ga sruše u nekom skorijem vremenu, već i da ga pretvore u privatni most Beograda na vodi koji će služiti isključivo za gradnju. Tako da oni planiraju da zatvore ovaj most za građane i da ga otvore samo za kamione i mešalice gradilišta Beograda na vodi. E, ono što nas sada zanima, kako je bezbedan, kako si rekla, Tamara? Ovako su, bit će opet u pomenjanom markeru. Ono što sam ja jutros čula na sastanku, opet nam je neka od gradskih institucija odgovorila polovično na mail, pa sad jedno od pitanja je bilo kako neka vozila mogu, neka ne mogu. Kaže, vozila koja imaju dozvolu, za njih je bezbedno. E sad, ko to procenjuje šta je bezbedno, šta nije, ali ta vozila su svakako ti kamioni koji trenutno rade na ovom gradilištu Beograda na vodi. Tako da, otprilike to je to. I ne znam, prešli smo negde ovaj dan, jedino još moramo da kažemo da Alija Balijagić još uvek nije uhapšen. Šta je to čovek, senka, Batman? Nije uhapšen, naši pokušavaju da dobiju institucije, pre svega policiju, predsednika opštine u Prijepolju, da vide šta se tamo dešava, a pošto su ljudi dalje uznemireni, čovek ubica i dalje na slobodi, a dokle su stigli i ako budu dobili neke nove informacije, u svakom slučaju vi ćete saznati od 18 časa u markeru, a mi sada prelazimo na sledeću temu. U senci ovih aktuelnih tema o kojima smo pričali, prolazi mnogo toga ispod radara. Nije da ne govorimo o raznim bolestima zavisnosti, ali koliko im pažnje zapravo posvećujemo. Uglavnom, kad neka vest dođe na naslovne strane i udarne termine. Ali suštinski, malo vremena ostaje za uzroke i posledice pakla neke od zavisnosti. Mi danas pričamo o narkomaniji. Procene su da u Srbiji ima oko 40.000 narkomana. A kako je pobeći iz sveta droge i nastaviti život i pomagati drugima da se, kako se to kolokvijalno kaže, skinu sa narkotika, zna naš gost Aleksandar Žugić. Aleksandre, dobar dan. Dobar dan. Došli. Dobar dan.
I evo, pošto sam pomenula te lične priče, možda za početak da nam kažete, 14 godina ste bili zavisnik. Svako ima svoju priču o tome kako je i zašto postao narkoman, odakle kreće vaša. Kada ste prvi put uzeli drogu? Pre svega da se zahvalim na pozivu. Uvijek mi je taj deo oko lične priče mi je malo izazovan govoriti o tome. Također, ovo sami ste u uvodu rekli da je to neki problem koji mi je suštinski, bavimo se sa tim problemom kada se ili desi nešto tragično kao što se desilo recimo 2018. 2019. godine ili kada su kamere usmerene, a ovo obeležavamo sada suštinski ovaj mesec je mesec borbe protiv bolesti i zavisnosti, novembar. Što se tiče mog nekog životnog iskustva, ja sam u ceo taj problem ušao već negde sa 14 godina u tom nekom adolescentskom dobu, negde eksperimentisanja, istraživanja. I to znači je jedan... pubertet. Pubertet, da. Pubertet i to je onako ušlo nekako kada si u tom dobu ne razmišljaš puno o posljedicama, nekako želiš da pripadaš negde, u celom tom nekom vremenu se našla neka grupa ljudi koje sam ja želeo da pripadam. Počeo sam da pripadam toj grupi ljudi, da delim neke njihove, taj njihov sistem vrednosti, način razmišljanja, život, da živim taj jedan, često sam govorio, taj jedan život na ivici, da budem drugačiji od drugih. Međutim, to posle ima svoju cenu i košta. Košta i ne izlazi se baš jednostavno iz toga. Tako da sam počeo sa nekim, hajmo da kažemo, sa marihuanom, to je bila neka ulazna droga. Posle marihuane su počele tablete i naravno u to doba je primarna droga bila heroin i tu se negde, onako kako volimo u šali da kažemo, diplomirali smo na heroinu, nažalost. Nažalost, da. I zapravo je to droga sa koja se najteže skida, jel? Pa misli, to je sad onako, šta znači skinuti se uopšte? Pa će biti čist, sad mi koristimo tu terminologiju, jel? Ja se negde moram da budem iskren, nekoliko godina smo prestali, ja i moje kolege iz udruženja, da izlazimo i da pričamo u medije tu našu životnu priču, jer je došlo do nekakvog zamora po pitanju toga. Međutim, negde sam shvatio da ja mogu da pričam o modalitetima lečenja, o raznim nekim stvarima kojima se mi bavimo, politikama vezanim za droge, ali da je negde moja uloga kao, mi to nazivamo ljude kao što sam ja, ima ih dosta u regionu, to je da sam šampion oporavka, tako se mi zovemo. Znači, da je moja primarna i osnovna uloga u suštini da stojim i da govorim ne o mom izlečenju, izlasku iz droge, nego o tome da postoji nešto posle toga, postoji nada, da postoji život. Da, ali vi ste zapravo živi primer za sve to. Mislim, tako sam ja počeo da razmišljam o lečenju. Jer negde 90. godina kada sam ja koristio droge, u to vreme nije bilo nekakvih velikih tretmana, osim nekoliko državnih institucija koje su radile. Uglavnom je u pitanju bila detoksikacija. Neki procesi koji su trajali možda 2-3 nedelje. I nisam poznavao niko ko je negde dugoročno izašao iz tog problema. Ja nisam poznavao, ne kažem da nije bilo ljudi. Međutim, kad su počeli prvi ljudi da se pojavljaju u čijim životima se videla nekakva promjena i ta promjena je trajala duže od mjesec dana, onda se rodila misa u mom umu, pa moglo bi i meni to da se desi. Pa baš to, kada je došao taj trenutak, ne uspeju svi da izađu, da pronađu izlaz. Kad je došao taj trenutak da kažete sebi, evo sad moram da izađem iz ovoga, moram da se lečim, kako to izgleda? Pa u mom slučaju, opet kažem, različiti smo svi mi kao individue i kao osobe i kao okolnosti u kojima živi, kontekst u kome se nalazimo, tako da u mom slučaju to bio jedan trenutak gde sam se osjetio potpuno izgubljenim, potpuno bez ikakve nade i bez ikakvog smisla. Često kažem isto u ovim pojavljivanjima da me moja majka pitala više puta, pa imaš ti neki smisao u svom životu? I onda sam ja razmišljao, pa koji je stvarno moj smisao u životu? Jer ovo smisao života, da se budim u stalnoj nekakvoj potrebi, da jurcam za nekom supstancom koja će da me učini srećnim, a već kad prođu neke godine, ni to te više ne čini srećnim. Jednostavno, postoji ta jedna unutrašnja praznina koju ne možeš da ispuniš ni sa čim, pa čak ni sa drogama. I negde sam se budio u toj jednoj agoniji jedan period i pitao sam se dokle više ovako i tražio sam neko. U meni je zaista postojao jedan unutrašnji vapaj da se nešto promeni, neka promjena da dođe. Često govorim da je tad nekako se to oslikavalo, bilo je dana kad sam želeo pa nek se desi i nešto loše nek se desi, ali samo ovo da se promeni, jer ovo nema nikakvog smisla živjeti ovako.
I ko vam je pomogao? Kad je... Pa znate šta, to je... Rekli ste 90-te, verovatno, teže. Da, 90-ih sam ja konzumirao droge negde tamo. Početkom 2000-ih su se pojavile prve terapijske zajednice u Srbiji, kojih do tada nije bilo. Moram da naglasim, nije da ih ni danas imamo nešto puno. Obzirom koliko ljudi koristi droge i koliki su smeštajni kapaciteti, to nije baš recipročno. Trebao bi taj broj da bude puno veći. I trebale bi te zajednice da budu na jedan način puno više podržanije od raznih institucija i sistema i da budu prepoznate kao akteri koji su u suštini relevantni na ovom polju. I negde sam ja čuo za te neke ljude terapijsku jednu zajednicu u Reto centar i otišao sam tamo i živao sam 2 godine. I tu su se desile, to mi je bila najbolja odluka koju sam doneo u svom životu. 2 godine, znači, je u vašem slučaju bilo dovoljno da se vratite, kako bih rekla, iz nekog centra, da uđete ponovo u grad, uđete među ljude. Danas kad nekom kažete, kad nekom danas kažete, ljudi koji dolaze kod nas na sastanak i kad mu vi kažete, evo, ti treba da ideš na rehabilitaciju, negde ti preporučujemo neki od programa koji traju od godine i pol do 2 godine. U njegovoj glavi se odmah stavljaju se kakve 2 godine. Da, da, ko to može. Ko to može. Ali o čemu se radi? Radi se o tome da tvoj život vredi puno više od te 2 godine, da najčešće se tvoj problem ne rešava, čak ni za 2 godine. Zašto? Jer ne možeš da koristiš droge 5, 10, 15, 20 godina i da posle toga bude za 10, 15 dana puj pike ne važi. Da se izrazim ovako jednostavno. Znači da se izrazim tako. Znači postoje neki procesi koji moraju. Oporavak, mi često koristimo taj izraz oporavak, jer je to nekakav politički i metodološki okvir u kome spadamo mi kao organizacija i drugi organizacije koji negde za cilj imaju uspostavljanje nekakvog normalnog života bez droge, što deluje zaista utopijski u ovim vremenima u kojima mi živimo. Ali taj oporavak je proces jedan koji traje. I nije to u pitanju samo 2 godine. To je ceo jedan način života koji ide posle toga, gde zaista moraju da se sklope mnoge kockice da bi došlo do one prave stvari. Kako se zovete? Vi je vaša organizacija, ne znam, je se spomenula? Organizacija se zove Udruženje Izlazak. Sad smo došli do toga. Znači, vi ste bili u situaciji da vam drugi pomognu i sad ste vi u situaciji da pomažete drugima kroz Udruženje Izlazak. Šta sve ta podrška podrazumela? Pa evo, kratko ću, znači, nemamo mi toliko vremena. Mada spisak je dugačak, da, videla. Da, dugačak je spisak, nemamo mi puno vremena. U svakom slučaju, osnovno je ono što je bitno, mi smo kao organizacija nastali na inicijativu Grupe oporavljenih zavisnika. Jer smo izašli i shvatili smo u stvari da ne postoje nikakvi mehanizmi šta nakon nekog procesa lečenja. U smislu šta kad ti izađeš iz nekog tretmana u državnoj instituciji ili izađeš iz tog programa u nekoj terapijskoj zajednici koja je trajao 6 mjeseci, godinu dana, godinu i pol ili 2 godine. Šta nakon toga? Ti za sebe ostavljaš, ti si za sebe kad si ušao u tretman ostavio ili u neki program ostavio puno srušenih mostova, puno nekih nerešenih problema, puno nekih upitnih stvari sa kojima niti imaš snage, niti umeš, a sa nekima ni ne želiš u tom trenutku da se nosiš, niti možeš da se suočiš. Zapravo moraš započeti novi život. Tako je, moraš da započeti. Mi smo shvatili u stvari da ne postoje ništa, nikakvi mehanizmi. I onda smo se mi okupili kao grupa, jedna neformalna grupa, koja je počela da pravi sastanke kao nekakva grupa samopomoći, da je tako nazovemo. Međutim, uvidjeli smo brzo, to su bila neka druga vremena, da se jako veliki broj ljudi javlja i da šaljamo veliki broj na rehabilitaciju, da nam se vraćaju nazad posle nekog vremena te ljudi. I onda se postavilo pitanje šta sad radimo sa njima. Sastanak ili 2 mesečno, nedeljno, to nije dovoljno. Znači, onda smo mi pokrenuli taj neki program praktične resocijalizacije. To je nešto što radimo od samih početaka. Usputno i u stvari ono što inicijalno, glavno što mi radimo je i što se vidi, ja mislim, na ovaj broj telefona da imamo savjetovalište. Znači, radimo motivaciju ljudi za lečenje. Radimo resocijalizaciju, znači ljudi kada završe program lečenja, pomažemo im u zapošljavanju, u edukaciji, u... Jednostavno im dajemo jedno mesto gde će da pripadaju sa nekim kvalitetnim smernicama šta mogu dalje da urade sa svojim životom. Također, ono što je bitno, radimo mentorski program jer smo shvatili da se 3 ciljne grupe prepliču sa kojima mi radimo, a to su osobe bez krova nad glavom, osobe koje su
odslužile zatvorsku kaznu i naravno to... No to uglavnom, je postpenalna podrška. Da, postpenalna podrška, imamo taj mentorski program. I ono što je bitno, što radimo već od 2014. ili 2015. imamo dnevni klub za lica bez krova nad glavom, gde oni mogu da se okupaju, da operu garderobu, da popiju čaj, kafu, imaju klub, da se ošišaju, da jednostavno provedu neko kvalitetno vreme u toku dana tamo. I to nam je izuzetno bitno u stvari, jer na taj način šaljamo jednu poruku da mi koji smo bili bez nade, koji nismo značili puno u ovome svetu, opet smo se negde našli ne samo da živimo živote za sebe, nego da živimo živote na taj način da vraćamo ovome društvu nazad. Da dosežemo na neki način te ljude o kojima niko ne razmišljao. Svaka čast na tome. A kako se izlazak izdržava? Jedna od stvari koje mi radimo, u stvari u posljednje dve godine, smo negde oko 95% naših prihoda ostvarujemo sami. Znači, nemamo neke velike projekte u ovom periodu, nemamo nikakve donatore, bar ne neke velike donatore, osim neko par lokalnih kompanija koje nam pomažu i to uglavnom taj dnevni klub za lice bez krova nad glavom. Ostalo sami prihodujemo od usluga koje pružamo, od održavanja zelenila, prikupljanje nameštaja, to nam je osnovna delatnost. To bi možda bilo dobro da kažem, na primjer, ja sam slučajno natrčala jednom još pre par godina upravo na tu informaciju, pa sam vas pozvala, mislim, vaše udruženje i donirala sam taj nameštaj. Tako da bi možda bilo važno da o tome pričamo ili da pozovemo ljude ko ima... Znači, mi prikupljamo namešte ljudi koji u suštini, to je ta win-win situacija koju svi dobijaju. Vi to imate namešte koji vam više nije potreban, kupili ste nešto novo. Sa druge strane, on je u nekom upotrebljivom stanju. Da ne kažemo da. Vi možete da pozovete naš broj telefona, da mi procenimo, naravno, da li to odgovara nam ili ne odgovara. Na osnovu toga te procene dolazimo kod vas na adresu, to se odvozi nazad, mi imamo prodavnicu polovnog nameštaja. Sa tim prihodom mi finansiramo ove socijalne projekte i održivost organizacije. Vi praktično kad imate malo socijalno preduzeće. Pa ne, to jeste socijalno preduzeće, da. Mislim, mi smo se bavili s tim, mi i još neke naše kolege, kada sam koncept uopšte nije bio toliko popularan socijalno preduzetništvo. Tako da, dok nismo ni znali, u stvari, za terminologiju. U svakom slučaju, niste spomenuli kao državnu pomoć, nema sistemske pomoći, nego vi to više na osnovu donacija i samoorganizovanja funkcionište. Nažalost, to je neka tema koja se nije promenilo. Nema nekih velikih, grandioznih promjena decenijama unazad. Ne postoje tu neka ozbiljnija finansiranja ove tematike. Naše kolege u Hrvatskoj, ali oni su u Evropskoj uniji, mislim, cijela ta priča je puno šira, mnogo više novca se izdvaja, mi ovdje u Srbiji nemamo jednostavno za ovu tematiku. Mislim, moramo da priznamo, tu postoji jedna stigma koja je sve prisutna. I tu se ne radi samo o stigmi osobe koja konzumira droge ili je konzumirala droge. Na kraju krajeva svi vole pobednike, ja to često kažem. Mi volimo ove naše sportiste kad pobeđuju, ili Novaka Đokovića, zašto? Jer i mi pobeđujemo sa njim, negdje doživljavamo to kao našu pobedu. I onda ljudi, kada vide neko kao što sam ja ili neke moje kolege i ovdje u Srbiji, u regionu, kad dođu sa svojom životnom pričom, pa i oni vide nešto pozitivno u svemu tome. I onda ne možeš da kaže da je uvek tu prisutna stigma. Ali sama percepcija bolesti zavisnosti je poprilično stigmatizowana. Zato što se negdje uvek to doživljava kao moralno posrnuće. To je negdje duboko utisnuto u nama, jedan imprint iz koga se teško izlazi i naravno to se odražava i na finansiranje i na sve. Šta da vam kažem? A šta bi bila poruka za ljude? Mi znamo da ima dosta ljudi koji pokušaju da izađu iz pakla narkomanije, ali ne uspeju. Ta je poruka neka. Sad znam da nije jednostavno pitanje, ali opet ste sa toliko ljudi bili i prošli kroz razne centre i znamo da i danas sarađujete sa... Sarađujemo, da. Mislim, nemam mi toliko vremena i mislim da sam bio prebrz. Ali dati neku poruku zaista nije tako jednostavno. Ono što mogu da kažem, mi imamo tu našu besplatnu telefonsku liniju. 0800 104 100. I svako ko se suočava direktno ili indirektno, kad kažem direktno, znači osoba koja koristi droge
ili je koristila droge, ili roditelji, ili član porodice, ili prijatelj, kogod, može da se javi na tu pomoć. Mi nemamo magična rešenja, ne postoje magična rešenja. Znači, ne postoje on, nema magična rešenja. To je odluka, pre svega, je li tako? To nije samo odluka. Znači, tu mora da se sklopi, to je multifaktorijalno i tu zaista mora da se sklopi ceo jedna slika da bismo došli do tog jednog kvalitetnog ulaska u proces. Ali mi smo tu da pružimo podršku od tog prvog poziva, to tako i zovemo, od prvog poziva do tog post-tretmanskog procesa. Ono što ja znam i što mogu da kažem je da ljudima je zaista potrebno samo malo. Ali stvarno samo malo. Malo ohrabrenja, malo podsticaja, malo nekih pozitivnih reči, iznad svega malo nade da može nešto da se desi, da bude drugačije i da se promeni. Jer ljudi upadnu u to i ne mogu jednostavno da izađu iz toga. Svi mi ga kao društvo pritiskamo i govorimo sedi tu, desi, jer to je to, to je to tvoje. Ti si tu i to je to, ti nećeš izaći iz toga. A mi smo svedoci, ja sam svedok ono. Da ljudi, mislim, ja sam danas oženjen, imam troje dece, živim jedan potpuno drugačiji život. Ceo moj sistem vrednosti je potpuno drugačiji. Zašto je to tako? Zato što sam, mislim, ja moram da kažem ovo, zaista, to je jedno Božje delo u mom životu. Božje delo. Jer sam ja ušao u taj centar za rehabilitaciju, tamo se, znate šta, tamo se čitalo jedino Sveto pismo. I ti kad kreneš da čitaš Sveto pismo, ti počneš da uviđaš kakav je taj Bog o kome čuješ za Božić i za Uskrs. I kad vidiš kakav je taj Bog o kome govori Sveto pismo, ti onda vidiš kakav si ti u odnosu na njega. I onda vidiš kakva je njegova slika za tebe, šta on želi da ti budeš. I onda počneš na tu sliku da se menjaš. I da budeš... Vama je vera pomogla? Meni je Bog pomogao. Vera u Boga. Vera u Boga, da. Još jedno pitanje. Koji je raspon godina onih kojima pružate pomoć? Eto, koliko imaju najmlađi, a koliko najstariji? Najmlađi s kojim smo mi u savjetovali što obavili razgovor je imao 14 godina. 14 godina i to je bio problem sa marihuanom. A najstariji negde s kojim smo imali, koji je bio u tom procesu resocijalizacije, je bio negde oko 60 godina. A recite mi sad, da li se broj ljudi koji vam se obraćaju povećava s obzirom na to što čujemo te priče da tržište droge stalno raste i kod nas i u svetu i da je droga sve dostupnija, da je sve lakše, čak valjda kažu i sve jeftinija, da je sve lakše doći do nje? Vidite, mislim da od korone se dosta toga promenilo i način čak i distribucije droge pa do konzumiranja droga. Neki svetski trendovi su do nas stigli, neki nisu i hvala Bogu na tome da nisu, ali je očigledno, evidentno je u stvari da je taj trend rasta, ajmo da kažemo, nezaustavljivo. Znači, tu se... To je sad, o čemu se tu radi? Aktualna droga u mom vremenu, tako da kažem, su bili opijati, bio je heroin. Danas je ta slika potpuno promenjena, pa ono, tri glavne droge su marihuana, kokain i amfetamini. Amfetamin je dosta jeftini, dostupni, tako da ga mladi dosta koriste danas. Što se tiče toga, ono što je po meni problematično je da mi nemamo sistemska rešenja za ljude koji koriste amfetamine. Dosta često se dešava da se ljudi koji koriste amfetamine, ne kažem svi, ali negde čujem s vremena na vreme, se tretiraju sa istim terapijama koje se koriste za opijatske, a to su potpuno različite droge. Veliki broj tih mladih koji to koriste, posledice toga ćemo, nažalost, videti tek za koju godinu. Zato bi ovo bio i neki apel državi i uopšte tom zdravstvenom sistemu da se više uključi u čitavu ovu priču i da podrži i vas, iako ima i udruženja koja su slična vašima koji rade. Ima dosta, sad već ima dosta udruženja koji se ovim bave. Mi smo se trudili, mi smo sa Kancelarijom za droge, našom nacionalnom, negde u periodu od 2017. do 2022. imali nekakve zajedničke projekte i obišli smo veliki deo Srbije, dosta gradova, radili jedno mapiranje na terenu, što se stvarno dešava. Jer kod nas je ceo taj problem je nekako centralizovan, kao i mnogi drugi stvari. Svi ovi tretmani za lečenje su ili u Beogradu ili u Novom Sadu, nešto malo u Nišu. A sve ostalo je na neki način zapostavljeno bez pravih informacija.
I negde smo i pokrenuli zajedno sa njima nekih 7 lokalnih multidisciplinarnih timova gde smo inicirali osnivanje tih timova na lokalnom nivou, jer negde suštinski ono što je bitno da se lokalizuje taj problem i da se to rešava na lokalu koliko je to moguće. Da se bar malo ta svest o tome diže i da se te informacije o servisima učine dostupnim i tim ljudima koji su van Beograda i Novog Sada. Hvala vam, Aleksandra. Hvala vam na ovom razgovoru. Gost 3D bio je Aleksandar Žugić. Kad god ste u mogućnosti, pomozite udruženje Izlazak i slična udruženja i tako dajte doprinos rehabilitaciji. Ostanite sa nama, zanimljive teme i gosti i u nastavku emisije. U Baku je u toku samit o klimatskim promenama. Uznemirujuće poruke sa ovog skupa poslao je generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres, koji kaže curi vreme za ograničavanje porasta globalne temperature na 1,5 Celzijusov stepen, a vreme nije na našoj strani. Guterres je upozorio da nijedna zemlja nije pošteđena uragana, vrućina, poplava, suša i drugih klimatskih katastrofa izazvanih ljudskim faktorom. Ovo je priča o nepravdi koja se može izbeći. Bogati izazivaju probleme, a siromašni plaćaju najveću cenu, istakao je Guterres. Nema vremena za gubljenje kada je reč o finansiranju rešavanja klimatskih promena. Svet mora da plati ili će čovečanstvo platiti cenu, upozorava Guterres. I ovo sve zvuči katastrofično. Koliko su ljudi uopšte svesni posledica globalnog zagrevanja, iako smo mi zapravo maltene svakodnevno svedoci, samo ako hoćemo da gledamo. Mislim, poslednja je bila ova tragedija u Valenciji. Prošle godine smo mi imali one superćelijske oluje. Onda imaju podaci. Koje nisu bile ništa u odnosu na to kada se ljudima desi uragan ili tornado. Naravno, nego hoću da kažem da imamo nešto i tu kod sebe. Recimo, Hidrometeorološki zavod je, čini mi se, izneo neke podatke da je ovo leto u Srbiji imalo 5 toplotnih talasa, a Beograd je bio 6 stepeni, zapravo je imao više od prosečne temperature. Tako da mi to i tekako osjećamo na svojoj koži. I mislim da ovo upozorenje treba ozbiljno shvatiti. Onda ima i ona informacija koju je NASA dala. Kažu, satelitski snimci NASA pokazuju da je smog iznad Pandžaba vidljiv iz svemira, dok se beleže rekordni nivoi zagađenja vazduha u tom regionu na istoku Pakistana, zbog čega su vlasti zabranile većinu aktivnosti na otvorenom i to je sve preneo Sky News. A i mi ovde, eto, pričali smo prošle nedelje sa meteorologom, nekako kao da žmurimo pred svim tim informacijama i ne preduzimamo ništa. Kao da smo se pomirili s tim da u našem konkretnom slučaju... Ne, nego priča se o ekologiji, priča se... Nismo bili direktno pogođeni, znaš, ja mislim da je to neposredno ovde. Da, kao da. Ili kao ovo sad da nam neko kaže... Toplo je leti, ali svi kao uključe klimu, pa sad kao to se dešava nekom drugom. Ovo što pričaju 1,5 stepen Celzijusovih je, koliko sam ja čitala, već prekršeno, odnosno to je bila neka zadata temperatura da se ne pređe preko 1,5 globalno. I to je prosečna temperatura. Ti si čitala ili ne znam, mislim i ti rekla. Beograd je već imao 6 stepeni više od proseka ovog ili prošlog leta, pošto od kada su merenja, ova i prethodna godina su bile najtoplije. Dakle, globalno... I kažu da će svaka sledeća biti još toplije. Da se ne pređe 1,5, oni su već prešli ovu granicu. Sad pokušavaju da se vrate na 1,5. Već su oko 2 stepena globalno, tope se glečeri, raste nivo svetskog mora i sve to ono što sve nas okružuje, a mi se ponašamo kao to je nešto izvan naše dnevne sobe, neće mene. Da, kao mi ćemo poživeti, pa nek se naša deca bave tim. Posle nas je potop. Strašno. I šta još nekoliko ovakvih suša ko što smo imali ovo leto i šta ćemo jesti? Crviće ko Holanđani što uzgajaju sad crve da bi zamenili proteine ili tako nešto. Šta rade? Uzgajaju crve koje treba da zamene proteine iz mese. I jedeš crve umesto teletine. Kao za ručak jedeš? Pa da, sad ovako napravi jednu distancu pa vidi da li je svejedno da jedeš malo pile ili crvića ili
Šta dobro, god. I to uzgajanje jeli, govedine i mesa isto doprinosi globalnom jeli, zagađenju, da, tako da tu ima više tih nekih uglova koje možemo da posmatramo, ali svakako nam je na neki način odavno taj alarm je zazvonio. Kažu da će ova, meteorolozi kažu da će ova zima biti puna snega. E sad, ja sam pokušala se setim kad je bilo onako da smo imali tu neku idiličnu zimu. Nije, ja se ne sećam to da. Davno. Ne mogu sad ništa ni da mislim kad mi je spomenula ove crve. ne mogu da vodim emisiju, ma, to si izmislila. Ja nemam, nisam ne sa majkami, nego ja uopšte, ko zna šta mi... Ja sam uverena da ne jedu crve. Pa oni ne jedu, ali jedu bre, ima snimak, možemo pustiti u nekoj od emisije. Nećemo taj snimak, da imamo ali ja i onako mislim da mi jedemo sve i svašta i trpamo u sebe, tako da uopšte nema... To će biti jedna tema u emisiji. Da, da, kvalitet hrane mora da nam bude tema, tako da nisam ni na te crve nešto posebno sad da kažem. Pašću u nesvest, pa crvi, crvi. Pa ne, ozbiljno, ako ove suše nastaje, stvarno ne znam šta ćemo jesti neću za par godina. Neću jesti ništa, jesu neke tabletice, suplemente. Ovo ti je za ovo, ovo ti je za ovo i kao, dobro, farmakoindustrija. Da, da, farmakoindustrija cveta, mi siti. Predsjednik je i ovdje imao jednu izjavu. Jeste, predsjednik je u Baku. I sve ove izjave, snimke koje smo dobijali u prvom delu emisije su zapravo bili snimci Aleksandra Vučića iz Bakua. Jer tamo, kažem, ima novinara koji nas prate. Međutim, zanimljivo je kako je on odreagovao na priču o klimatskim promjenama kada je, ovaj, kako se zove, njegov red bio za izlaganje. Da, rekao je, moramo da ponovo obezbedimo mir u svetu da bismo se bavili klimatskim promjenama. Pozivam sve velike sile da rešavaju probleme u Ukrajini na Bliskom istoku i onda ćemo moći da rešavamo sve ove ostale probleme. Pa šta je predsjednik hteo da kaže? Ili možda da nije hteo da kaže da je misica i da treba da bude mir u svetu, nego je hteo da kaže da se para spasi delfine, verovatno, ali je hteo da kaže da ovaj, ima u nastavku te vesti rečenica da kada bi vladao mir u svetu, ne bismo toliko novca izdvajali za oružje, onda bismo mogli sve te pare da preusmerimo na rešavanje klimatskih promjena. Ali para negde ima, jer da ih nema, ne bi Guterres rekao ovo što je rekao, a to je znači da svet mora da plati ili će čovečanstvo platiti cenu. Znači, negde se računa da taj svet, odnosno ti koji najviše utiču na klimatske promjene i globalno zatopljavanje, da su oni dužni i da najviše plate. To jeste, a i eto, kao zima će biti hladna, a vi gledajte da bar gasite sijalica ako ne možete grijanje, pa da damo nekakav doprinos tome da se kažemo da i mi želimo mir u svetu, naravno, i kraj ratova. Da li mi smo misica? Da, da, da. Da ne bude da sad mi to ne podržavamo. Evo, sad ćemo, sad ćete malo da odmorite od nas. Ide jedan promo blok, pa onda se vraćamo u studio. U Srbiji je zbog upale pluća tokom prošle sezone respiratornih infekcija na bolničko lečenje primljeno više od 15.000 pacijenata, a registrovano je više od 28.000 prvih poseta pacijenata kod kojih je ustanovljena upala pluća. Ovo su podaci Instituta za javno zdravlje Srbije Batut koje je saopštio Forum pacijenata Srbije. U svetu se danas obeležava Svetski dan borbe protiv upale pluća. Pneumonija ili narodski rečeno upala pluća može biti blaga, ali i opasna po život. Loš kvalitet vazduha, pogrešne životne navike, pušenje, dugotrajan boravak u zatvorenom prostoru, oslabljen imunitet, virusne i bakterijske infekcije, sve to može da naruši zdravlje pluća. Sezona je virusa od stomačnih do raznih respiratornih, uključujući i koronu. Verovatno ste primetili pune domove zdravlja i izostanke sa posla i škole. Uz to promene temperature i zahlađenje pogoduju širenju virusa, ali čini nam se da više sezone virusa i nema, već da se one šire preko cele godine. Zato je sa nama dr. Darko Nožić, infektolog. Dobar dan. Imamo li vas na vezi? Evo, vidimo sada i doktora. Dobar dan još jednom. Verovatno ste čuli šta smo pričali, pa da vas pitamo da li smo u pravu, da li zapravo sezone virusa i nema ili je sada cijela godina zapravo sezona virusa? Pa, delimično ste u pravu. U stvari, tu granica je u neku ruku
razbila korona pre par godina koja je bila, iako izrazito respiratorna infekcija, bila je aktuelna i u julu, i u avgustu, i na jesen, a ne samo u ovim zimskim periodima koje su karakteristične za respiratorne virusne infekcije. Znači, u principu virusa ima cele godine. S tim respiratorni se provlače cele godine sa sve nekim pikom u kasnu jesen i zimu, a leti prevlađuju ovi stomačni virusi, u principu zbog velikih vrućina i tad su trovanja hranom mnogo češća nego sad. Znači, sad ipak ulazimo u jedan period respiratornih infekcija, što virusnih, što bakterijskih. U toku je i vakcinacija protiv sezonskog gripa i sad pominjali ste i koronu. Rizične grupe se stalno pozivaju na vakcinaciju. S druge strane, antivakseri i pokret koji je bio veoma jak za vreme pandemije, prosto, da li se nastavio taj trend da se ljudi ne vakcinišu, da su skeptični po pitanju učinka vakcina ili su nastavili sa vakcinacijom? Pa kako ko, svako ima svoje verovanje. Ja da pominjem da ove godine očekujem da će grip biti teži od korone. Korona je, sticajem okolnosti, postala jedna klasična, obična respiratorna infekcija. Naravno, i ona ima svojih komplikacija, ali mnogo manje kao nego što je imala pre 3-4 godine kada nije postojao kolektivni imunitet. Sad, u ovom trenutku, svako od nas je ili imao koronu jednom, najmanje jednom, ili je vakcinisan i kad se uđe sa nekim stepenom imuniteta, to korona ne bi trebala da bude teška bolest kao što je bila nekada. Naravno, ove ugrožene kategorije, rekli smo, stariji preko 65 godina, srčani, plućni bolesnici, bolesnici na dijalizi, oni koji imaju kancer, primaju imunosupresivnu terapiju, oni treba da se vakcinišu i protiv jednog i protiv drugog virusa. Što se tiče gripa, narod ima više poverenja sada u tu vakcinu, jer ona je ipak stara, konvencionalna, ne primenjuju se neke nove tehnologije koje su budile strah kad je korona u pitanju. Tako da, apsolutno očekujem da će biti dosta gripe, a ona je kategorija koju sam već naveo, treba obavezno da se vakcinišu protiv gripa i naravno i svi drugi ljudi, jer nije to samo da čovjek sačuva zdravlje, nego i ekonomski da bi radili, da ne bi 7 do 10 dana bolovali bili kod svoje kuće. Doktore, ja pročitala sam pre izvesnog vremena u Americi lekari pozivaju i dalje na vakcinaciju protiv COVID-a i upozoravaju da i dalje ima dosta smrtnih slučajeva, iako na sreću ne onoliko koliko ih je bilo u tih prvih dve godine, ajde možemo da kažemo, korone. Da, pa to je tačno. Ove kategorije ljudi koje sam rekao, oni su dalje u riziku od teških oblika COVID infekcije. Treba reći da je pre korone, da više desetina ljudi, čak i stotine hiljade ljudi umire od gripa. To nekako nije bilo potencijalno, potencijalno je bila stara korona. Znači, jednostavno svako koji u godinama koji ima srčanu i neku drugu bolest je u riziku praktično da ne umre direktno od gripa, nego da grip ga gurne sa one što kažu ivice između života i smrti sa visokom temperaturom. Svaki stepen temperatura povećava otkucaj srca za oko 10, pa kad neko ima 40 i bolesno srce, on će praktično da uđe u velike srčane probleme. Znači, treba ove rizične kategorije ljudi, iste su i za grip i za COVID, trebalo bi da se vakcinišu. Sad, nekako kada vas slušamo, pa evo, nije da možemo da kažemo baš da nas je mnogo strah, ali pomalo se i zabrinemo. Pominjete viruse, pa mogu se nakači bakterijske infekcije. Sada jedan od izlaza je vakcina, ali kako generalno da brinemo o imunitetu? Možemo nešto sami da uradimo? Pa da vam kažem, mnogo se priča o prirodnom podizanju imuniteta. Znači, dizanje imuniteta lekovima praktično ne postoji. Ja znam da se mnogi ljute, ono što je farmaceutska industrija, gde su puni rafovi nekih imunopreparata. Čovjek dobije jedan normalan imunitet, ako nema neku tešku bolest i s tim se rađa. On može svoj imunitet samo da obori. Da obori na taj način da sa stresom. Stres je jedan od glavnih neprijatelja imuniteta i nedovoljno sna. Rađena su, recimo, ispitivanja, inficirani su dve grupe pacijenata, neki koji su primali gomile vitamina i C i ovo, a neki koji nisu ništa. Stepen oboljevanja je praktično bio isti.
A onda su isto radili ta sa ono dobrovoljnom infekcijom, nekim virusom, da li adeno i nekim, ljude koji ne spavaju uopšte, koji imaju nesanice, ljude koji imaju uredan san. Mnogo veće oboljevanje je bila u grupi oni koji nemaju normalan san. Znači, normalan san i odsustvo stresa u stvari čuvaju imunitet. Znači, on se ne može podići, on se može samo sačuvati. Da, sad kad nam kažete... Tako je moguće sad živjeti bez stresa. E, pa to sam htjela da vam kažem, mnogo je teško u današnje vreme živjeti bez stresa. Imate li neki savjet? Pa misli, savjet. Čovjek mora da vidi šta može da promeni. Vrlo često se sekira i oko stvari koje ne može da promeni. Znači, ono što ne može da promeni, a ono što kažu, nervira ga i ovo treba odmah da stavi ad acta i da gleda da uradi ono što je dobro za njega i što može da promeni, što je u domenu njegove moći. Mm-hmm. I da vas pitamo na kraju kao infektologa, pre nekoliko dana smo videli jednu vest da je svinja zaražena ptičim gripom. I sad, naslov. A podnaslov je bio zašto to može da bude opasno. I sad mi vas pitamo šta se dešava kad jedna svinja bude zaražena ptičim gripom. I da li je to ono preskakanje barijere vrste? Što smo imali navodno kod korona. To jeste. Mislim, to je uvek opasno. Opasni su oni virusi koji imaju svoje žarište u prirodi. Naprimjer, mi smo tu variolu veru eliminisali zato što je obolevo samo čovjek. Onda su ljudi oboleli, ostali su dobili vakcinu i variola više nema. Ali ovi virusi tipa ptičje gripa, korone, oni imaju u životinskom svetu svoje, u stvari, žarište i oni se tamo ne moraju direktno da ljude inficiraju, nego se u stvari svoj neki genetski materijal menjaju i čine ga nepoznatim i možda stvaraju uslove da nekad pređu na čoveka. Nama taj ptičji grip je onako, nije nam opasan jer ne prelazi sa čoveka na čoveka, teoretski. Uvijek je opasno ono što ide sa čoveka na čoveka tipa klasičnog gripa i tipa korone, ali u perspektivi jer virusi se bore da prežive, bore se da pređu da što više vrsta, među njima je verovatno i čovek. Tako da budućnost će nam verovatno nositi neke bolesti koje su sad karakterične za životinski svet. Nadamo se da će toga biti što manje. Hvala vam mnogo, doktore. Hvala vam na uključenju. Vi ste bili... Niste nas mnogo utešili, ali vam hvala što ste bili iskreni. Evo, nemoj da se plašite ništa. Sve je okej. Gost 3D-a bio je infektolog Darko Nožić. Ostanite sa nama. Nastavljamo. Sa nama je operska diva, profesorka solo pevanja i solistkinja u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu. Za vas ne treba nešto posebno da vas najavimo ili da imamo neki povod da biste došli u studio. Hteli smo prošle nedelje da vas pozovemo, zato što je bio svetski dan romskog jezika koje su proglasili Ujedinjene nacije. Onda tad niste mogli, ali smo onda pričali i rekli ste, a što samo na ovaj dan? I potpuno ste u pravu. I hvala vam što ste došli danas. Pre svega hvala vam na pozivu. Ja zaista jesam rekla zašto samo da se vezemo za dane koji su isključivo vezani za Rome. Naprimjer, 8. april ili Međunarodni dan romskog jezika. Kad postoji toliko neverovatnih, lepih i fantastičnih priča koje su tokom čitave godine, a da su vezane ne samo za Rome, već i za umetnike i za neke naše obične ljude, koje možemo da ispričamo i tako pružimo našim gledalcima jedan lep i divan trenutak u ovom novembarskom danu. Vi ste nam onako obasjali ovaj studio naš nakon našeg lekara, infektologa koji nas je poprilično uplašio ovom pričom o virusima, tako da odmah krećemo na ove malo lepše teme, iako nisu sve baš lepe. Pa da vam kažem nešto, zašto je Superman bolji od Batmana? Zašto? Pa zato što je Batman vezan za slepe miševe. A Superman ne, on spašava svet. Eto, nije loše.
Vi ste renomirana umetnica i sad možemo samo da pričamo i o muzici mnogo, i o kulturi uopšte. Međutim, pored svega što radite, vi nekako stavljate akcenat i na aktivizam i zaista se dosta uključujete po pitanju diskriminacije određenih grupa, po pitanju promocije romske kulture, jezika. I da li je to sad na osnovu nekog lično doživljenog iskustva ili zato što ste prosto svesna osoba? Kako krenu? Pa jednim delom ja ne mogu svoje neko lično iskustvo da isključim od, da kažemo, generalne neke vizije što se tiče nas Roma, ne samo u Srbiji, već i van Srbije. Međutim, ono što hoću ja kažem jeste da sam dosta toga zajedno sa ljudima sa kojima u parlamentu, jer sam ja prošle godine bila narodna poslanica u 13. sazivu. Dve godine ste bili. Da, jeste i jako sam ponosna na to i na moju poslaničku grupu iz jednog prostog razloga, zato što smo uspjeli neke stvari da pomerimo. Evo, sad ću vam kažem nekoliko stvari koje smo pomerili. To je bilo vezano za priključke, za električnu struju i za vodu i za kanalizaciju. To smo... Govorite o neformalnim naseljima. O neformalnim naseljima. Dosta neformalnih naselja je dobilo te priključke. Imali smo jedan veliki sastanak u ministarstvu sa gospođom Dubravkom Handanović, sa ministrom, sa ministarstvom za infrastrukturu i saobraćaj Elektroprivredno Srbije. I tada mi je u tom trenutku najviše pomogao državni sekretar Ranko Šekularac, gde smo mi sastavili jedan dopis, pošto Romi u naseljima nisu mogli da budu dovoljno obavešteni vezano za same priključke i način na koji mogu da se dobiju priključke za električnu energiju, za struju, za vodu i za ostale te komunalne, da reši komunalne probleme. Mi smo uspeli da izdejstvujemo 15 dana produžetaka za njih. Uputili smo svim lokalnim upravama i samoupravama taj dopis i u skladu sa prijavama i sa, da kažemo, pravno-imovinskim statusom koje su oni predali, ljudi su uspeli da reše, na primjer, samo taj deo, da kažemo, jedan ogroman deo, to je, kažu, jedan mali deo, ali ne, to je jedan ogroman deo. Isto tako sa Ministarstvom prosvete, ne znam da li se vi sećate, bilo je nekoliko tih priča vezanih za knjige gde su se Romi prikazivali u negativnom kontekstu. Onda smo uspeli sa, zahvaljujući eto gospođi Marijani Dukić-Mijatović, uspeli smo da te priče i takav narativ gde se Romi prikazuju kao lopovi ili kradljivci izbacimo iz udžbenika, jer znate, kada malo dete čita... To je stereotip koji se nije. Tako je. Onda, evo, sada je u proceduri uskoro zakon vezan za sprečavanje maloletničkih i prinudnih brakova, koji je zakonom zabranjen svuda u svetu, ali zašto sam ponosna najviše? Mislim, prošle godine je pokrenuta jedna velika kampanja Stop ranim brakovima. I to smo radili sa ženskom romskom mrežom. Ja sam napravila jako dobru konekciju sa tadašnjim ministrom Mihajlom Jovanovićem. Napravili smo kampanju Stop ranim brakovima zajedno sa muzičkom produkcijom RTS-a i snimili smo promo materijal. Taj promo materijal je pušten u zgradi Ujedinjenih nacija i imali smo jednu veliku konferenciju gde su bile prisutne žene koje su iz Azije, iz Afrike, iz centralne Evrope i sve smo se složile da je veliki pritisak i da su veliki stereotipi, pogotovo sad u Afganistanu. O tome se jako malo priča, a to bi trebalo pričati, vezano za prodaju devojčica, ali i dečaka. O uzrastu 6 godina za, da kažemo, u rane brakove stupe. Trgovina ljudima. Posle te naše kampanje krenula je jedna veća kampanja. Ja kažem, mi smo eto začetnici nečega dobrog koji su započeli Kamala, kako se zove, Klunijeva supruga i Michelle Obama. Jeste, i Michelle Obama. Oni su krenuli takođe isto sa... Ali hoću kažem da smo jako dobre stvari pokrenuli. Isto tako... Kad stignete to sve da... Ne znam. Evo sada, trenutno u gradu rešavamo pitanje
Sada ste odbornica sada za one sam, koje da. Ne znam. No. Zašto sada sve ovo pričam? Hoću da dugo se pričalo o tome da se park Mitićeva rupa posveti... Dimitrišnju Ivanoviću. Tako je. I, za one koji ne znaju dečaku koga su ubili samo zato što je Rom. Što je Rom, tako je, skinheads. I to u blizini. Tako je. I sada ja sam jedan od budućih članova tog odbora vezanog za spomenike u gradu i ulici i sve to. I hoću to da predložim i znam da će sve poslaničke grupe to prihvatiti zato što je to jedan način da se pokaže ne samo poštovanje prema Dušanu i njegove porodice, jer je iz te porodice ostala samo njegova sestra. Znamo, imali smo mi male velike priče, naša Sandra Mandić je radila taj film Mržnja, odnosno epizodu Mržnja u kojoj priča upravo sestra Dušanova. Sestra Dušanova. Već hoću kažem da je Srbija zemlja koja je vekovima se borila protiv, da kažemo, ljudi koji su pokušavali da nas porobe ili da nas međusobno posvađaju. I skinsi su baš to radili. Oni su uništavali ljude, uništavali su naš duh. Oni su se vodili ideologijom onih koji su salali naše ljude. Kad kaže naše ljude, to mislim i na Srbe, i na Jevre, i na Rome, u gasne komore i na streljanje, znači na stratišta. I baš zbog toga je jako bitno nikada ne zaboraviti to što se desilo malom Dušanu i da nam to bude podsjetnik da svaki put i svaki dan učimo svoju decu. Zašto? Ja ne znam kako sve ovo stižem, to moram odmah da vam kažem. Da učimo svoju decu da budu bolji ljudi. Da vidimo dobrotu u drugome i da pokažemo da ta dobrota zaista može promeniti svet. Možemo mi da budemo na različitim stranama, ideološki, politički, kako god, ali videti dobrotu u nekome, to znači uspostaviti dijalog i na taj način promeniti društvo na bolje. Jedino tako možemo da uradimo nešto dobro. I sad kad smo pominjali ste decu, pošto nam je povod bio Svetski dan romskog jezika, hteli smo da vas pitamo koliko deca danas u školi koriste uopšte romski jezik. Negde smo i čuli u emisijama i u medijima se govori dosta o tome da se neka deca stide da govore. Pa znate li za to i kako komentarišete? Kako i šta da im poručimo tim povodom? Možemo da vratimo romski u školu? Pa ne treba i da se stide svog jezika. Treba da budu ponosni na svoj jezik. Sad ću vam objasnim zašto. Romski jezik je jezik koji se prenosio vekovima, evo već 1000 godina kako Romi lutaju svetu. Znači, 1000 godina on se prenosio isključivo usmenim putem. Tek u poslednjih, da kažemo, 20 godina počela je da se radi standardizacija romskog jezika i da se izučava i na nekim univerzitetima van Srbije, to jest u Evropi. Na Sorboni se, na primjer, izučava romski jezik. Poenta je da ne trebamo da se stidimo toga ko smo, niti da u sebi ubijamo to što smo mi. Zato što kada neka nacija ili neki jezik preživi tolike godine, pored svih nedaća koje su nas, mislim, okruživala je svih tih 1000 godina. To znači da mi zaista vredimo. Zamislite vi da imate polje crvenih lala, pa bilo bi dosadno polje crvenih lala. A kad vidite crvenu lalu, pa žutu lalu, pa plavu, pa šare, pa to je onda nešto mnogo lepo, zar ne? Ali gde mi, Nataša, pravimo problem? Evo sad i Tamara hoće nešto vas pita, ali sad nekako mi nadolazi, pa ne poštujem raspored. Ali s jedne strane svi znamo Đurđevdan, Đelem, Češukarije, nemam po... I sad problem da deteta je... Svi pevamo te pesme na romskom i divno nam je. A onda imate situaciju da se dete prosto stidi da kaže nekada imali su časove nekakve, udruženje Mali princ, dolazi u škole i tako pomaže romskoj deci i ostalo. I onda kad treba nešto da se prevede, dete koje zna romski kaže... Reći ću kasnije, u stvari zna, ali kažem... Stidi se. Evo, sad ću vam kažem nešto što se skoro desilo. Mislim, to ne kreće od dece, to kreće od roditelja.
Dete kad se rodi, dete ne zna da li je belo ili je crno ili je žuto ili narandžasto. Njemu je sve jedno, ono deca osjećaju ljubav. Ali roditelji su ti koji treba da pre svega unutar, da to što nose negativno prema nekome zaustave. Unutar sebi da prekinu, taj lanac. I da svom detetu kažu, kada vide, na primjer, neko dete u parku, kaže, nemoj s tim da si igraš, on je ciganin. Ja sam to 100 puta čula u svom životu. Ne, nego da puste svoje dete da se igra sa tim detetom, bez obzira što je on Rom ili možda bude Kinez ili ne znam nije. A što vi pomislite u tom trenutku kad čujete ciganin. Tu rečenicu, nemoj da se igraš. Nemoj da se igraš. S jedne strane vas svi jako vas povole i poštuju, a sa druge strane sad vi sedite u parku i čujete to nešto. Znači vi ste posebno, a onda ovi drugi mogu biti vređeni, omalovažovani. Pa jeste, to jako zaboli. Naprimjer, meni se obraćaju u prodavnici u posljednje vreme, zato što ima dosta stranaca u Srbiji na engleskom. Kaže, ne morate uopšte na engleskom da mi se obraćate. Znači, ja sam naša. I onda je to šok. Ali to jako zaboli. Znate, deca su deca. Ja ne znam, ja sam imala... Kada sam radila u osnovnoj školi, predavala sam matematiku i fiziku u osnovnoj školi Branko Pešić. Ja sam imala devojčicu koja je dolazila ispred Gazele. Mala imala sve petice, znači oni su živjeli u onom naselju ispod Gazele. I videla sam i ruke, jedan dan su i bile ruke ispucale, bila je zima, neki decembar mesec je bilo. Pitam Sanela, što su ti ruke ispucane? Kaže, nastavnice, prala sam napolju veš. Ja odim i kupim je kremu i sredim je ruke, uspijem. I teli su da je udaju. I odem ja ispod Gazele i napravim dogovor sa roditeljima da je ne ude. Pa šta ću? Da je ne ude, ali da će on imati neku socijalnu pomoć. Neku pomoć sam im obećala i stvarno su imali tu pomoć dok ne završi frizersku školu. I upiše ona frizersku školu i radi kao frizerska, udala se posle i sve, ali ona ima svoje parče hleba. Isto tako je bilo, na primjer, sećate se betonjerke. Nekada je bila betonjerka, tamo su stanovali Romi. Ispod te betonjerke i mene Jovan Ćirilo pozove i kaže, Nato, ćeš da idemo do betonjerke? Ja sam rekla, ajde, idemo do betonjerke. I odlazim ja u betonjerku zajedno s njim. Ja sam tada imala nekih 20-ta godina i prilazim i žena, ja sam mislila da je ona stvarno žena. Ona je imala 27 godina bez jednog jedinog zuba. Znači, i pita me, ona mi je rekla, što vi imate lepe zube. Ja rekao, hvala. Ja stvarno nisam, ona je rodila 5 dece do oca. Znači, ona je... To je izmučeno jedno biće. To je izmučeno biće. Zato sam ja protiv tih ranih i prinudnih brakova i zato stvarno sam gurala svim srcem ovaj zakon i znam da će uskoro biti izglasan. Znate, kad neko uđe bez ikakve zadnje namere, bez ikakvih interesa, bez ičega i krene da pomaže ljudima, to daje rezultate. I to mora da da rezultate. I zato ja jesam zahvalna mojoj poslaničkoj grupi jer me je podržala u ovim, kako se zove, u svim tim mojim, da kažem, nekim molbama i doneli smo neke dobre stvari Srbiji i ljudima. Jedna od retkih poslanica koja dođe ovako na Insider televiziju prema kojoj smo mi toliko blagonaklonjeni. Zato što smo čitali vaše govore i svi su se ticali kulture i diskriminacije. Ajde, kulture imam da vam kažem. Pa znam da imate i treba, zato što ste diva obrska. E, sad ću za kulturu da vam kažem. Mi smo imali, ja sam... članica Srpskog narodnog pozorišta. Ja nisam, kada sam bila u parlamentu, ja nisam bila na stalnom radu u parlamentu, ja sam zadržala moj status solistkinje opere Srpskog narodnog pozorišta. I onda, pritom nisam mogla ni da jedem u restoranu u parlamentu, što kaže svi skupštinski restoran, ja sam celijakiča, ne mogu tamo ništa da jedem zbog glutena. Znači, nikakve pogodnosti nisam imala. Ali šta sam uradila? Imala sam veliku podršku Ministarstva kulture, gospođe Maje Gojković i gospodina Siniše Malog. To zaista moram da se zahvalim. Cijelu vladu ste nam izreklamirali u ovoj emisiji. Sad ću da vam kažem zašto. Zato što sam u tom mandatu zajedno sa Srpskim narodnim pozorištem, sa tadašnjom upravom, sa direktorom opere gospodinom Željkom Andrićem, uspeli da zaposlimo za stalno 30 i nešto ljudi u umetničkim jedinicama. Opera, drama, tehnika, balet i hor.
I ovo ste stigli. I to sam isto stigla, da. Srpska akademija nauke i umetnosti, vi predavač bili, Romkinja kao inspiracija u umetnosti. Jeste, i to sam isto stigla. Jeste. Da, vaša priča zaista onako inspirativna i u vremenu kad su rol modeli, influenceri i neke instant zvezde, ne bi bilo loše da podsjetimo sebe međusobno i naše gledalce da ste vi završili dva fakulteta. Jedan ipak. Studirali ste dva, dobro, radili i na kraju ste se odlučili samo za pevanje. I ipak kažete da su žene poreklom Romkinje dvostruko diskriminisane i to smo i pričali, a hajde da kažete i zašto. Evo, ako se osvrnemo na predavanje Romkinja kao inspiracije umetnosti, sad ću vam kažem zašto. Naprimer, ja sam tada imala jedno jako veliko predavanje zahvaljujući odboru čiji sam član za proučavanje Roma pri Srpskoj akademiji nauke i umetnosti. Možete slobodno da dođete 16. decembra, bit će jedan veliki događaj vezan za Međunarodni dan stradanja Roma u Drugom svjetskom ratu. E tada, zašto je ovo jako bitna tema? Nas prikazuju kao žene koje smo strastvene, koje volimo da putujemo svetom, da radimo šta god mi hoćemo, da idemo gde god mi hoćemo. Ja volim, inače ja sam stalno bosa, to moram odmah da kažem, to je istina. Međutim, ako mi pogledamo Petra Konjovića ili njegovu operu, ili Bore Stankovića, Koštanu, njegovu knjigu, šta je on uradio? On je uzeo život jedne žene, Malike, koja je zaista postojala i napisuje knjigu o njoj. Sama knjiga počinje tako što na Vaskrs, na najveći praznik, to je praznik na praznicima, kad je Hristos pobedio demona i kada su svi vaskrsli tada, znači to ne postoji veći praznik od toga, to je nešto najveće u istoriji sveta što se desilo. Pobeđena je smrt. Stojanova majka stoji pred ikonama i kune Koštanu, to je Maliku, zato što se njen sin zaljubio u nju. Ona nije kriva ni za šta. To je dete od 13-14 godina koje u to vreme pevalo. Stojanov otac želi da spava sa njom. Znači, malte ne želi da je siluje. To je čovjek od 50 godina. Šta je to? To je pedofilija. I to je sve Bora napisao tako nekako lepo i poetično. Romantično. Tako je. Kada je Malika otišla i pitala ga je, to postoji novinarski članak, da tražila je neku vrstu nadoknade za njenu priču, on je nju išutirao iz kafane. To je istinito? To je istinito. Znači, to je istina. To nismo znali. Naprimjer, isto, ne znam da li znate priču o Hajri Himeri. To je žena koja je pravednica među narodima. To je žena koja je spasila jevrejsku devojčicu za vreme Drugog svjetskog rata, koja je odgajila kao svoje dete i na taj način je ona, kasnije su došli, kad se završio Drugi svjetski rat, došli su njeni rođaci, odveli su je u Izrael. Ona je postala pravednica među narodima. O tome se ne priča kada pričamo o Romima. Isto tako se ne priča o ropstvu. Najstarije ropstvo na teritoriji Evrope je ropstvo nad Romima i to od strane Rumuna. Zašto je nastao zakon koji je Miloš napisao, svako ko kroči na to Srbije bit će slobodan čovjek? I zašto ima dosta Roma kod nas, pogotovo vlaških Roma? Jer su oni bežali od Rumuna i dolazili su u Srbiju i dobijali su slobodu. Pa ne, ovo su stvarno neke činjenice koje bi javnost trebalo da zna i možda je ovo jedan od načina da ih uputimo u priču i da malo rašire horizonte, a ujedno i da prestane diskriminacija. O tome non stop pričamo i uvek se nešto desi, ali očigledno dok ne prestane... Evo sad ću isto da vam kažem. Još jedno sad znači. Ovdje je nikad kraj, ali moram to da kažem. Znate kako... Ljudi stalno diskriminišu žene Romkinje na milion načina. Nemoj ukrašćete ciganka, nemoj ovo, nemoj ono, nemoj beži od cigane i ostalo. Kada sam ja ostala trudna, kada sam se porodila, ja sam imala mnogo mlijeka. Ja sam stvarno imala višak mlijeka. Ja sam 35 litara mlijeka donirala banci mlijeka. Znači, neko dete je raslo na mom mlijeku. Pa onda kako neko može da kaže nekome, bilo ko, svom detetu, nemoj ukrašćete cigani, a da pritom ne znam da je možda na mom mleku spašeno to dete. Ili na mleku neke druge Romkinje, ili na mleku Mađarice, ili Rumunke, ili Bugarke. Znači,
te stvari ne smiju da se dešavaju. Ne bi smele, ali vi ste nekako najbolja ambasadorka u sve to što radite i koliko ste popularni. Mislim da je ovo jedan od načina. Ne znam kako imate vremena, ali svakako je više na kraju vas ništa nismo pitali o vašoj primarnoj karijeri. E, imam da najavim se. Molim vas ovako, 15. i 24. novembra želim da vas pozovem sve u kuću Đure Jakšića. Slobodan je ulaz. U 18 časova biće održana dva koncerta. Jedan će biti vezan za filmsku muziku, jedan za pozorišnu muziku i biće vezan za etno pesme koje su se, kako da kažem, provlačile i bile inspirisane, a vezane su za film i za pozorište. Ceo taj projekat je nama, hvala Bogu, podržalo Ministarstvo kulture jer je videlo da možemo zajedno sa muzičkim školama, u ovom slučaju Mokranjcem, da napravimo i da im afirmišemo decu da izađu iz svojih učionica i da nastupaju. Vokalni pedagozi bili su, je Branko Tadić, ali na UBU 4. decembra biće takođe isto jedan koncert vezan za filmsku muziku gde će biti ansambl od 20 flauta i to su sva deca koja su laureati i nosioci najvećih priznanja koja su na teritoriji Srbije i van Srbije. I naravno da vas pozovem na premijeru opere Đani Skiki povodom 100-godišnjice Pučinija u Srpsko narodno pozorište u decembru. Dobrodošli. Hvala. Pa evo, Una ovaj, u ekipi treće smene, ja već vidim da si u glavi računala gde će... Da, makar prilog, ako ne gostovanje, pošto smo mi i Natašu ukrali za našu emisiju. Hvala najbolje. Nataša, hvala vam. Divno je bilo stvarno razgovarati sa vama i tako kažem, uneli ste nam ovde neku radost. Jeste. Možda će rečenica za kraj, pre nego što se odjavimo, šta da poručite mladim? Ili imate nešto da poručite mladim ljudima? Tuke kamera, volite se, bre, ljudi. Hvala, Nataša, zapamtit ćemo ovo. To je znači to. Drugi put. Hvala vam. Hvala vam puno. Hvala. Jedna zanimljiva i lepa vest o ekološkim olovkama i bojicama koje se prave u Srbiji i o čemu je agencija Associated Press napravila prilog za svetski servis. Dakle, ceo svet je mogao da sazna za Slavicu i Dragana Markovića iz Smederevske Palanke, koji su došli na ideju da pokrenu eco-friendly biznis nakon što su čuli da se u Aziji prave grafitne olovke i bojice od novinskog papira. U pitanju je uglavnom ručni rad, a sudeći po tekstu na kutijama, namenjene su i izvozu. Pa da pogledam. U našoj proizvodnji dominira ručni rad. Početna faza u našoj proizvodnji je sečenje novina na određenu dimenziju. Tako isečenu novinu otvaramo, a zatim sledi lepljenje grafita na tu novinu. Deo posla koji još iziskuje ručni rad je provera kvaliteta samih olovaka i bojica. Znači, svaku olovku i bojicu ručno pregledamo da li je lepo zarezana, da li je iste visine. Jer mi na našim kutijama zapravo hoćemo da objasnimo ono šta smo mi. A to znači da na poleđini kutije vi možete da pročitate da je ovo 100% recikliranih proizvoda, da se nijedno drvo nije srušilo da bi se napravile naše olovke. Da u našem procesu proizvodnje postoje smanjena je upotreba energije, da su naše olovke zdrave za upotrebu, što je bilo takođe jedno od pitanja na samom početku, da se naše olovke lako režu i lepo pišu, što je isto tako bilo pitanje na samom početku od i kupaca i prodavaca, zato što ipak je ovo nešto novo i ljudi su imali određenu sumnju dok nisu probali konkretno naš proizvod. Pa svaka čast ljudima koji su tako skočili. I potpuno nije iz čega pokrenuli biznis. Ova tema nam se vezuje za ono klimatskim promenama zapravo. Jesi, ljudi ušli u eko priču. I taj eko biznis postaje sve popularniji i popularniji. Evo imam i primer iz bliskog okruženja. Moja drugarica je ušla u biznis sa ulošcima koji su potpuno prirodni. Ne razmišljamo o tome iz meseca u mesec koliko se zagađuje tim
plastificiranim i ulošcima od neprirodnih materijala, govorimo o ulošcima za mesečni ciklus. I eto, sve popularnije nekako, a i zdravije sa druge strane i za same korisnike i za okruženje u kome živimo. Što će reći da neko ipak čuje ona upozorenja o kojima smo pričali u prvom delu emisije koja stižu iz Bakua da moramo svi biti, je li, odgovorni prema... Prvo da spustimo temperaturu, onda da razmišljamo o svetskim ekološkim problemima. Da, ali to je odgovornost prema prirodi. Zašto uopšte imamo klimatske promene, nego zašto smo neodgovorni? Ne mi, ali svi skupa. A kad se vratimo i na doktora, pa povežemo ekologiju i stres. Nemoj mi doktora, stres. Još ne mogu da se oporavim. Pokrene svoj biznis da ima manje stresa. I dođemo do čega? Do neke planinice. Htjela sam da kažem da eto, kulinarstvo je nekako već odavno postao biznis, da lagano uplovimo malo i na TikTok. Da li ste znali da takozvani balkanski doručak je postao viralan na TikToku? Ne. I to znači da nekako ceo svet manično šeruje i pokušava da napravi taj neki balkanski doručak na svoj način, koji obično sadrži sirovu hranu. Mislim, i vi to, dragi gledaoci, i mi znamo najbolje kako sve to izgleda, uključujući sveže povrće, hleb, suvo meso, jaja, kisele krastavčiće i ono što je karakteristično kada neki, hajde da kažemo, i eksperti za kulinarstvo pričaju na ovu temu, jeste to da je nekako sve u komadu, da se ne secka preterano. Nema mi neki snimak, a? E, pa hajde da vidimo i taj snimak, da. Welcome, babe! It's back in Serbia, and since I have been warm, the internet is going crazy for the Balkan breakfast. But everybody is missing the most important thing. Drinkable yogurt. Yogurt. Dobro, pa ne mora ovako da se priča. Ne bi ni balkanski doručak. Ne bojte se, neće. A zašto je ovo sad balkanski doručak, specifičan balkanski? Pa možda zbog ajvara, zbog suvog mesa, zbog komada jaja. Da, tako mi volimo to u komadima. A kako se volimo cijelo jaje da pojedemo? Pa dobro, u rukama, znaš. A, misliš pa koliko zagrizeš. Da, u ruke pa gricneš, pa da. Mislim, dobro, to jeste. A ko je čovek koji je postao viralan? On je neki balkanac ili... Pa neki tiktoker, je li? Da, je li on neki, što bi se reklo, naš ili neko ko nas proučava? Neki naš koji živi u inostranstvu pa onda hoće da prenese strancima kako to izgleda balkanski doručak. A stručnjaci koji istražuju neke kulturne korene i zdravstveni aspekt kulinarstva i ovog najnovijeg trenda, zapravo tvrde da ovo nije samo balkanski trend, jer se može naći i u nekim drugim krajevima sveta i da nije ni toliko čak zdrav, da treba povesti računa o tome šta se sve konzumira, ali i o tome da ova kuhinja varira u zavisnosti od ekonomskih prilika i od toga koje je doba godine. Sve doba godine, šta ćeš da jedeš. Ali to se sad razvila rasprava. Sećaš ti onog filma čija je ovo pesma? Da, naravno. Kada su balkanski narodi krenuli svačije pesme, u stvari uopšte nije bila sa Balkana, nego je poreklom iz Azije. E tako sad i oko balkanskog doručka, šta su rekli stručnjaci, čekaj da pročitam. Uobičajeni su ovakvi obroci u Turskoj, Egiptu, čak i na istoku, kao što su Izrael i Liban, a ima ih u Španiji tapasa, baskijskih pinčosa, italijanskih meze tanjira. Pa onda pa se kaže i albanske palačinke, pa suhomesnati dalmatinski proizvodi iz Dalmacije. I kad to sve sabereš i oduzmeš, pa mislim, sve ti je jedno globalno selo i sad bi ja to povezala sa onim eko-olovkama i rado bih ja odšao to selo i proizvodila neku... Pravila olovke ili pršutu? Pršutu bi ja pravila, eko-pršutu bi pravila i eto, hranila se zdravo i živjela ekološki i bez stresa.
fazi. Ovo je jedna od retkih emisija u kojoj domaćice pričaju o hrani, ali ne zato što znaju savršeno da kuvaju, nego zato što smo gladne. Dobro poručujem. I celog dana smo radile. Dakle, lagano da završavamo. Sve ostale važne informacije o vestima iz zemlje i sveta od 18.18.30 u Markeru i u emisiji Svet i mi. Prijetno.